I ja vidim, alergičan na pornografiju. Jedva smo mu Tanja i ja oduzele nevinost. To je bilo povuci potegni. Ali, izlečile smo ga. Devojke, imam jednu tužnu vest. Vaša koleginica Lena doživjela je nesreću na poslu. Kako za Boga? Zatrudnela je. I šta će sad? Pa ubi... Udaće se. Sva sreća, dečaci. Čim ih izličimo od nevinosti, odmah pitaju da li bi se udale za njih. Tako su slatki. Mene jedan zamalo ubedio. Vi ćete morati da preuzmete njene dužnosti. Ali ne možemo da stignemo. Nažalost, klinika ne može da zapošljava nove sestre. Stupit ćemo u štrajk. Samo još jednu reč. I prebacit ćete se odelenja za prva na odelenja za posljednja seksualna iskustva. Samo da posle ne bude na radničkom savetu ako opadne kvalitet. Ovo je vaš raspored za iduću nedelju. U kakvim uslovima mi radimo, pa to je strašno. Ja ću da uzem ovog simpatičnog momka koji trenira košar. Ja ću da uzmem ovog visokog konobara, deluje slatko. Šta ja da radim? Meni ste ostavili ovog intelektualca sa naučarima. Ako nećeš njega, hoćeš ti da uradiš ovu rukometašicu iz Podgorice? Evo, Marina, obećavam, ja ću doći nedelje da radim samo intelektualce. Đorđe, baš mi je drago što smo ti našli partnerku. Što ona komšinica hoće. Hvala. Sledeći. Sveto, sveto. Ne znam šta ću s tobom. Jesi vidio ovaj program prekvalifikacije u homoseksualca? Deluje vrlo privlačno. Ja ga rado preporučujem. Ne bi. Još. E, moj sveto. Pa kud nisi preležao nevinost dok si bio mali? Dobro, evo ti mesečno sledovanje pornografije. I malo tužne muzike. Vidimo se sljedećeg mjeseca. Šta to radite? Pa, toliko dugo čekamo na red. Prošla nas je nevinost. Blago vama. A sad razlaz. Ovdje ima ozbiljno nevinih ljudi kojima treba ustupiti mjesto. Hoćete da sednete? Doktore! Moramo odmah da mu oduzmemo nevinost. Zovite doktor Vasiljević. Doktor Vasiljević je na pauzi. Pripremite mi hitno kondome. Pomozite mi. Ne smemo dozvoliti da umre od nevinosti. Donesite mi karton da vidimo šta voli. Kako mi je hladno. Već vidim svetlost. To je zato što gledaš u plafon, Svetko, ne boj se. Aha. Ja sam već u moj sad samuraj. Doktore, želite li da asistiramo? Ne treba. Ovo ću morati da obavim sam. Thank you.
Boga mi, Dukane, čekanje se isplatilo. Evo, ona frizerka što si je naveo u prijavi, našli smo je. Još je živa i što je najvažnije, hoće. Eno je kupaju, baš mi je milo. Thank you.